novi video. Ja sam Tuto Bugarin i danas je tu s nama jedna nova igrica na mom kanalu koja se zove Call of Duty. Čim uđemo vidimo da imamo nešto novo ovdje. Ovdje imamo neki novi nožić. To ćemo da klipamo. Uzet ćemo ovaj skin jer je jako cool. Izgleda jako cool. I sada ćemo da igramo meč. Odigrat ćemo jedan ili dva meča, nisam sigurna, zavisi koliko bude trajao. Frontline vam je meč u kome igrate 5 na 5. Ja se naravno zovem Tuto Bugarin, jer kako drugačije ja mogu se zovem. Ok, hoće li da uđe više? Evo bože. Ok, sad je ovaj prvi meč. Čekamo jednog playera. Ok, da, može se krećemo. Kao što vidite imamo Zolju. Ok, krećemo. Ok. Selektovat ću prvi loadout. Ljudi, imamo neku taktiku ili idemo jolo? Da. Idemo bez taktike. Ok, uskačemo u ovo crevo. Idemo crevom. Ulazimo u olupinu aviona. Ciljanje. Daj. Gdje su protivnici? Što ubijate sve protivnike? Treba mi kontent. Hello my friends. Opa, obojicu su mi. Granata. Ko bacio granatu? Oba, kill. Reloadaj. Idemo. Činjenje. Killovali me. Na veze. I gledat ćemo samo jedan meč odigramo. Mada, dovoljno je. Dug je meč. Kill, bravo. Idemo dalje. Da nađem likove. Evo ga jedan lik. Mrtav. Mišan. Liče si mene provalio. Ok, da, provalio me. Definitivno. Ok, idemo na njega. Hoće li on toliko da beži? Ok, ne metkove. Lodaj. Ih za malo nož. A sad ih čekam ispred. Ja, neki me upucu. Nema veze. Idemo. Da li napravim neki kill sa Zoljom? Ili da ne ide mi ipak jolo. Možda pravim neku... Bacim ovu bomba. Paf. Ejo. Beži, znači beži. Ok, izazvao sam ga. Sada, ako priđe, zaznaću obojicu. Normalki. Beži kod mojih. Russian Fabija. Moje zaduženje, ja sam sve ovo istaktizirao, ovu pobedu. Znate što je ovo sa strane? Grenade launcher. Sad ću ih. Da li moguće ću? Stalker stacker imam. Ok, sad ovaj aviončić. Ako im bacim, pogledajte. On juri na lika i ubio dvojicu. Nice. Sad kad bi bacio ovaj care package, on je jako dobra stvar. Vrati se nazad. Care package je veoma dobra stvar. Sad ćete vidite, znači gore će se pojaviti neki helikopter, znači meni da baci to, znači bude neka random stvar. Otvaram stalker stacker neki drugi, ok, nice. Ok, iz drona puca. Ok, nice. Ok.
Znači, uživate. Hello, my friend. Goodbye. What the fuck, nisam gubio. Ok, da ljudi sam ih sve promašio. Sad imam ovaj neki Predator Majsel. Opa, može. Ne ga. Okrubio sam ga s Predator Majselom. Sve nekako tako. Sad da li da bacim divnu bombu? Ne znam. Ne, očekujemo ima sljedeća. Nema veze. Znači, idemo dalje. Ok, što smo moji stali ovako. Znam da je on jak. Ubili ga. Bravo. Opa, bravo. Lodaj. Idemo. Hello. Hello, my friends. Okupio sam ipak trojčetvora friendsa. Ok, da li te gađam sa Zoljom, pošto su svi skupili tamo? Ili da ne gađam, a? To ću gađam kao znak da neću pomirenje. I pobedili smo. Sada treba da vidimo finalni kill cam. Odnosno kako je taj neki naš ubio njih sa snajperom. Te killove vole. Ali no scope. No scope. Ladno, znači finalni kill cam je veoma dobar bio. Ne znam da li da igramo još jednu. Pa ajmo još jednu. Šta ne? Znači, imaš novu loadoutu, puške, enchantment for cheap, hertz, equip, equip, hertz, reću, ima hertz, no for hertz, to mi je nova puška i sad ćemo da igramo nešto drugo. Ako ovaj klip bude samo Frontline, pa ako hoćete još Call of Duty, pišite u komentare. Mislim, Call of Duty jako bi volala da ga snimam. Jer omiljena mi igrica, iskreno. Ne znam što da sad nisam snimao. Ok, piše nam lokacije spawnanja. Onda mi, da, isto nam ima, ok, nema se. Znači, nas treba puška neka bolja. Još uvijek i opet fali jedan čovjek. Ok, naš tim je u potpunosti pun. Samo kod njih treba da se stvori još lik. Slabo si jedan koronu. Ok, ljudi. Ljudi, će da dođe onaj čovjek. Ok, ljudi, ne znam šta mi je. Ok, sam ovaj loadout. Tako da, idemo. 6, 5, dosadno. Ok, dok se vutava. Ok, da mogu se spaviti. Uza stube ove. Skočim. Ne mogu da skočim. Jer me zezaš. Evo ga. A. Pa. Mislim. Ne znam ko me puca. Ne zbog toga. Ok. Ovo napravim da bude epic. I'm the James Bond. Ok, mrtvi.
I'm James Bond. Idemo. Reload. It's reloading time. Hey, it's reloading time right now. Hey, it's reloading time. Okay, nice. Ja. Okay, ono će da bude već povuci potegni. Bukvalno će bude povuci potegni. Evo dobro, idemo. Njega si ubio, ali hoćeš i mene. Znači, ok, mi smo jaki, ali i oni su. Tako da moram se pazim. Sada već moram taktički da igram. Znači moram da pazim da ciljam glavu. Svakog igrice. Sa pucanjem. Ja naravno samo prođem pored njega. Što ne može se puca, ovdje ti je auto aim. Tako da pogledaj, ja. Znači, nema aimbota, samo kad automatski će da vidi neprijatelje i to. Ego puca. Ok, eno ga gore. Opa, bravo. Bravo. Reloadaj. Ok, nice. Nice. Ok, office. Opa, bravo. Ui, da li uzmem grenade launcher? Ja ne znam gdje su neprijatelji. Evo ih. Evo ga, baš kad sam rekao da je. Ja baš sad moram da reloadam. Ok, gaj. Ok, mrtav. Ok. Ubio sam samog sebe. Vojna, ti si genij. Ok, idemo s ovim aviončićem. Dobijemo nekog, nije nikog ubio. Ali ti vera aviončiću. Bih mi baš bio potreban. Ok, sad će nam ovaj care package dati. Da mogu da srušim ovo. Ja ću isprobavam. Pošto mi on daje kutiju. O, Predator Missile, pa. Može, Predator Missile. Pa, eno ga, tamo. Ja. Znači, sve sam failo, sve sam žešće failo. Major assist. Ti si mi ukrao kill. Ok, znači, na njihovu stranu tamo, hop. Hop. Ok, napravim ga. No neki genijalac. Ali muči ubio sve. Bukvalno sve. Nas trojicu. Ali svejedno mi ćemo da pobedimo jer smo jači. Treba nam još 5. Pokušat ću da ja napravim final kill cam. Će bude jako cool za video. Ok, da, ako ja napravim final kill cam, oni će nas dobiti, tako da ne bi da rizikujem. A i ovako ću da im pobacam bombe, pa neka oni rešavaju. Što znaju? Ok, ubijen, kako se kaže? Hej, leče. Sam Guten Hag. G40. Mogu ja to. Ne, neki drugi lik. Ok, neki drugi lik je uzeo final kill cam, pa da ga pogledamo. Kako izgleda taj finalni kill cam, znači. Uzeo minigun. To je nek specijalan, kao što je meni bio grenade launcher. Pa, zanimljiv, veoma zanimljiv kill.
Ok, ljudi. Ja sam bio drugi po skoru igrač. Imam 4 Hz level up. Ta je 2, tako. Continue, next, exit. Loud out. Dobro. Optic equip. To odijem nešto. Ok, ove evente ćemo za neki drugi put. Ljudi moji, to je bilo to za uklipe. Sam ste uživali. Ako ste ostavite like i subscribe. Pozdrav! Like a Hellcat.